jedan šeks, ajmo! Daj meni šeksa da povraćam! Šeksa licitiramo! Ajmo šeks, 100 eura, ko će šeksa? Daj mi Jadranku. Da se šeks tako. Imaju dve Jadranke, tako da, evo ko će. Najbolje. Uzmite. 50 kuna Linić! Jeftino, rasprodaja! Rasprodaja! Dajte još 50 kuna uz Linića. 2, 1, Vlado, odlazi! Vlado, odlazi! Vlado, odlazi! Daj, pusti dole. Da, ja ću da prosvjeti. Sad tek dođe, tako da dajte. Zajednički, da, napiši, zajednički skup mladi i stari. Da, evo, može. Evo, policiju neće, ne smiju. Zeleni su najpopularniji, znači to.